Lekar je specijalista fizikalne medicine i rehabilitacije. Vlasnik prve poliklinike u Braničarskom okrugu. Uspešan lekar, uspešan poslovan čovek. Ali njegova znatiželja i svestranost su ga upravo doveli i do Forever Living Products kompanije i do Gorana i mene pre 14 godina. Uspešan lekar, uspešan u prethodnom privatnom poslu, uspešno sa svojim suprugom, doktorkom Biserkom Lazarević, kreće da gradi posao i ovde. Osvajač je mnogih evropskih relija, autoprograma, putovanje u Ameriku. Zvanični su i lekari konsultanti kompanije. O savremenom načinu očuvanja zdravlja i FLP proizvoda govorit će nam Suaring menadžer, dr. Predrag Lazarević. Dobar dan svima. Dobrodošlica svima koji su prvi put ovde. Zahvaljujem se našoj kompaniji i Vandi koja je pomogla u tehničkom ostvarenju ovog predavanja, pa ću nju moliti da mi pomaže oko slajdova. Tema je, čuli ste, savremeni stavovi o očuvanju i poboljšanju zdravlja i mogućnosti korišćenja naših proizvoda u sprovođenju tih savremenih stavova. Stavovi su toliko savremeni da se do njih dolazilo u poslednjih 100 godina. I ti stavovi mogu da se svedu u nekoliko rečenica koje će biti ispisane na prvom slajdu. Molit ću prvi slajd. Znači, da sve bolesti koje znate da postoje, ali sve i ne možete smisliti ni jednu drugu bolest, i starenje našeg tela, zapamtite to dobro, prepišite ovo, sve bolesti od kojih oboljevamo, nastaje starenje i sve bolesti zbog kiselosti organizma, nedostatka kiseonika i dejstva slobodnih radikala. Na ove tri rečenice, odnosno na tri reči, acidoza, hipoksija i oksidativni stres, u poslednjih 100 godina je dobijeno više od 10 Nobelovih nagrada za medicinu. Ja ću pokušati danas da vam objasnim ono što vi već verovatno znate, ali sad ćemo da skupimo sve tako na jedno mesto, koliko moćne stvari imamo za očuvanje i poboljšanje zdravlja, za sprečavanje bolesti i u borbi sa bolestima, ako do toga, znači, već dođe, imajući u vidu, znači, ove tri ključne stvari. Prva stvar koju smo rekli, sve bolesti nastaju u kiseloj sredini. Zapamtite to dobro, zato što je savremeni koncept ishrane, ali ne u onom najpozitivnijem, nego u onom najnegativnijem smislu 20. veka, mi smo sad u 21. veku, znači, uključio mnoge namirnice industrijskog porekla koje izuzetno zakišeljavaju naše telo. Naše telo normalno radi na pH od 7,3 do 7,45. I kada radi u opsegu tog normalnog, blagobaznog stanja, ne može da oboli od infektivnih bolesti, jer u baznoj sredini ne mogu da se razvijaju i razmnožavaju bakterije. Ne mogu da se razmnožavaju gljive, ona čuvena Candida albicans, odnosno ona pečurka za koju kažu da i maligne bolesti, karcinome izaziva. Ne može da se razvija Helicobacter pylori u krvnim sudovima, jako ga možda ima u želucu, u kiseloj sredini gde treba da bude kisela sredina zbog varenja, ali ga ne može biti u zidovima krvnih sudova mozga ili u debelom crevu, a nalazimo ga, znači, posle šloga kod tumora debelog creva, a oni nastaju uvek kad pH, naš unutrašnji, znači, padne.
zašto je problem toliki sa našim bolestima i sa održavanjem tog blagobaznog stanja naše unutrašnje sredine. Zato što su ljudi i ljudska vrsta Homo sapiens zaboravio svoju biološku osnovu. A naša biološka osnova je, zapamtite, da smo mi biljojedi. Znači, evo nekoliko dokaza da smo mi biljojedi. Imamo vilicu pokretnu u sva tri pravca. I napred i nazad i levo i desno i gore i dole. Imamo dugačak digestivni trakt koji je 9 metara dugačak. 2 metra debelog creva, 6 metara tankog creva i to je 8 i od ušća 12-palačnog creva, znači u tanko crevo sa krivinom želuca i 20-25 cm jednjaka, zavisi koliko ste visoki, imate još tu taj 1 metar, od usta do izlaza 9 metara. Karakteristika biljojeda da imaju dugačak digestivni trakt. Mesojedi imaju kratak digestivni trakt. Naša želudačna kiselina za varenje nije kao kod mesojeda pH 1, nego je pH 3 do 4, predviđena za varenje biljne hrane. Mi se rashlađujemo znojenjem. Mesojedi zveri se rashlađuju dahtanjem. Mi imamo ruke na čijem vrhu se nalaze šake koje su predviđene da skupljamo, beremo i prinosimo ustima. I drugi biljojedi imaju ili surle ili ojačane usne koji to isto mogu da rade, a zveri, mesojedi imaju kandže, imaju viljuške koje zabodu plen i onom vilicom sa jednom osovinom kidaju i gutaju, ne moraju da žvaću jer imaju pH 1 koji će to da im svaje. Mi smo, nažalost, projeli meso. Mi, nažalost, jedemo sami sebe jedući sisare, potpuno nekompatibilne proteine, znači našem telesnom sastavu. Pa ajde još oni koji jedu niže životinje, tipa ptice i ribe, i tu imamo malo problema, ali ne baš toliko, ali sa, znači, crvenim mesom imamo velikih problema. Zašto? Sva crvena mesa zakišeljavaju naše telo. A posle Drugog svetskog rata, kad je čovečanstvo i ceo svet izašao iz onoga što je imao u Drugom svetskom ratu, propisana je dnevna doza proteina od 1 do 2 miligrama, od 1 do 2 grama po telesnoj težini od strane Svetske zdravstvene organizacije. I saznanje su tada bila takva. I znači, ako imaš 70 kila, ti moraš da pojedeš negde 100 do 150 grama proteina, a proteina najviše ima u mesu, 20-30%, i naravno počela je da se pojačava proizvodnja i prerada proteina kroz meso, naročito piletinu, pa ribu, a novija istraživanja pokazaše da je potrebno za odraslog čoveka samo 30 do 40 grama proteina dnevno, i to kompatibilnih proteina biljnog porekla, za to što je naša osnova, osnova biljojeda. Biljojedi su bazni u sebi i nemaju problema sa kiselošću. Biljojedi ne nose naočare, nemaju cipele, ne nose odelo i non stop borave, znači, na polju i po ovom snegu i na 40 stepeni i pasu, i pasu, i pasu i dobijaju sve što im treba i besprekorno su zdravi. U njihovom telu nema tumora, nema infekcija, nema reumatizma, nema povišenog krvnog pritiska, nema šećerne bolesti, nema ničega od onoga sa čime se mi mučimo, zato što svojom prehranom zakišeljavamo svoje telo. A onda je došao biber na to. A biber je 5 belih smrti, koje dodatno zakišeljavaju naše telo. Znači, šećer vam beli ima pH 2,5. A ima ga svugde. Beli šećer, belo brašno, to je slama koju mi jedemo, ono što valja, mekinje damo svinjama, mazimo ih, pazimo ih, one slatko jedu, prasići rastu, dođu do 100 do 120 kila i mi zakoljimo i pojedemo od mekinja. A mi jedemo slamu koja se zove skrobi gluten, to je sastav belog brašna, a gluten je protein gde vam samo ime kaže šta je, glu na engleskom znači lepak. I lepo se ulepite, a skrob je znači nešto što izuzetno zakišeljava naše telo. O
beloj masti smo već govorili, nabenici životinskog, znači, porekla. Bela so sama po sebi je vrlo problematična, ako je rafinisana, znači samo kristalna morska so i Bogu hvala, ovo je sad himalajsko što se pojavilo. I na kraju ostaje ono o čemu sada nećemo mnogo pričati, jer je to priča u koju ako uđemo mnogo će trajati, belo mleko koje zakišeljava naše telo. Odgovorite sami sebi samo na pitanje koje ću vam postaviti. Da li poznajete neku životinju koja kad odraste jede mleko kao osnovnu hranu, ako nisu mačići, kučići i prasići kojima smo mi to dali, nego prirodno da koriste mleko kao prirodnu hranu kad odraste. Ako se setite neke životinje na planeti, molim vas, javite mi, mi u stručnim krugovima nismo mogli se setimo nijedno. Zato što je mleko isključivo prelazna hrana, znači, za odojče grupe sisara, dok se ne razvije digestivni trakt da može da jede hranu koja je predviđena za njenu vrstu, a za vrstu Homo sapiens je predviđena biljna hrana. I neću vam više ništa reći, iz ovoga što sam rekao, shvatili ste da je kravlje mleko za teliće, ovče mleko za jaganjce i ostala mleka za mladunca odgovarajućih životinja, a da je za naše mleko, za našu decu nezamenljivo majčino mleko i molim vas dajte sve od sebe da se Lesi vrati kući, a to je da bude ono što je bilo još i kad sam ja rođen 57. godine, još malo pre toga, oni laktarijumi gde se, eto, sad smo se setili, posle 50 godina da vratimo ono što smo imali, znači da višak majčinog mleka ostavljamo za decu čije majke nemaju dovoljno mleka. Dok je ova zemlja to radila posle Drugog svetskog rata, bila je najzdravija u Evropi. Ova zemlja je ovoga trenutka na mestu na kome znate. Jedna od stvari je upravo i to. E, sve te bele stvari nas zakišeljavaju. I odlične su za izbjegavanje. Šta mi imamo što će na jedan prirodan način, znači, da pomogne u tome da se održi naša alkalnost? Prvi slajd vam da molim. Znači, svi naši napici su alkalni. Šta je jako važno za održavanje alkalnosti? Dovoljna količina tečnosti u našem telu, to smo u prethodnim predavanjima, svi lekari koji su ovde govorili, naglašavali i nema dovoljno reči kojima je potrebno da naglasimo da mora da postoji dovoljno tečnosti i dovoljan promet vode kroz naše telo. Zbog toga, znači, naši gelovi su alkalni, a svi ovi dole prikazani napici, znači i čaj, aloe to go i naša voda, oni unose pored ostalog tečnost. Jer naše telo je tečno 70% i gle čuda 70% planete Zemlje je voda, a mi smo 70% voda. Od naše telesne težine, znači 10% vode mora neprestano da se menja. Ako voda stoji, svaka voda koja stoji u bari, koja stoji u kofi, koja stoji u bunaru koji se ne koristi, šta se sa njim dešava? Ukiseli se, usmrdi se, pokvari se, žabokrečina, punoglavci i svaki đavo u vodi koja ne teče. Ako kroz naše telo ne protiče voda, 1 liter na 20 kg telesne težine vam treba, pa vi računajte koliko treba da popijete, i plus voda koja se stvori metabolizom, razgradnjom glukoze, znači u našem telu, to je ono što donosi zdravlje. Taj promet vode omogućava da bubrezi rade kako treba, ovi naši proizvodi omogućavaju da bubrezi rade kako treba, a bubrezi izbacuju kiseline i zato je mokraća uvek kisela, da bi se očuvala ta blaga baznost i da bi smo mi, znači, bili besprekorno zdravi. A jedite što više presnog povrća, jer je svo presno povrće bazno. Crna rotkva, na primjer, ima pH 14, spanać ima pH 12, krastavac ima pH 12. A naši proizvodi su povrće. Aloja je luk, kao beli i crni luk iz familije Liliacea. Znači, izuzetno bazna materija. Idemo dalje. Sljedeća stvar koja se bori protiv kiselosti našega tela jeste naš fantastični novi proizvod. Imamo i stari koji su jako dobri, ali ovaj proizvod moram da naglasim zato što je
sva istraživanja koja se rade i naše lično iskustvo kroz ovu kvantnu magnetnu rezonantnu analizu koju pratimo poslednjih godina i pominjem je često pokazuju, da smo svi u deficitu kalcijuma. Iako je 2% našeg tela kalcijum. Znači, onaj ko ima 100 kg, on ima u sebi 2 kg kalcijuma i taj kalcijum kao zemljoalkalni metal je glavni koji se bori sa tom kiselošću našeg tela zbog ovih belih smrti, zbog znači ovih proteina životinskog porekla koje jedemo i neprestano se troši. A on u krvi, kad ga uradimo, je uvek dobar. Zašto? Zato što ima veliki magacin, 2 kila u depojima, u kostima, u zubima, u noktima, u kosi, u ćelijskim membranama, u nekim kalcijumskim kanalima, to znaju najbolje trudnice šta im se desi sa zubima. Znači, kad je beba napredna ili kad su dvojke, pa beba uzima sve što je treba, a kalcijuma nema. I kalcijum treba, znači, neprestano dopunjavati, pošto ne pasemo travu, definitivno suplementima. A naš kalcijum, znači, ovaj unapređen, u sebi, znači, ima sve ono što je potrebno da bi se on ugradio tamo gde treba, a to su pre svega naše kosti i zubi, i da bude raspoloživ za oduzimanje iz tih depoa kad se poveća aciditet, odnosno kiselost našeg tela, jer ima i taj vitamin D, jer ima dovoljne količine, znači, kalcijuma i, znači, magnezijuma. I ovo je formula, znači, starog kalcijuma. Imamo još i novog kalcijuma i taj tražite, znači, 2 puta po 2 tablete se uzimaju, u kome, pored ovoga, znači, postoje još dodati drugi minerali koji su potrebni za održavanje acidobaznog statusa. Znači, 1 do 2 kalcijuma da se guta svaki dan. A ukoliko nikako ne jedete presno povrće, dnevna doza vam je, znači, 2 puta po 2 tablete novog kalcijuma. I to morate, znači, da uzimate redovno da bismo obezbedili alkalnost, znači, naše unutrašnje sredine. Znate šta je najveći problem, znači, u očuvanju zdravlja? Infekcije. Zamislite, najveći problem u kardiologiji, kod angine pectoris, kod infarkta srca, kod moždanog udara, priznali američki kardiohirurzi, ali kad su otišli u penziju, valjda da bi spasli dušu i lakše mogli da odu tamo gde će da odu, koji su 40 godina radili operacije na otvorenom srcu, na koronarnim krvnim sudovima, radili bajpasove, stentove i sve ostalo, znači što se radi, da nisu masnoće ono što je najveći rizik za kardiovaskularne bolesti, nego su to infekcije. I ono što je bakterija, virus, rikecija, gljiva, protozoa, znači neki od mikroorganizama, kad uđe u naše telo i uđe u krvni sud, on ošteti zid krvnog suda i zid krvnog suda postane kao šmirgla, kao čičak traka. I onda imao makar minimuma holesterola i triglicerida u krvi i super si ovako kad te pregledamo, to malo masnoća će se zalepi na čičak traku. A na tu šmirgu, na taj čičak traku će da se zalepe i trombociti i sve ono što ima u krvi i suzit će zid krvnog suda i formirat će se inicijalni ateromski plak i iza toga godinama, decenijama se taloži na tu osnovu sve ono što je, pa imali malo ili mnogo masnoće u krvi, znači što sužava krv, pa angina pectoris, pa infarkt, pa moždani udar i sve ostalo. Znači, šta je prevencija? Prevencija je da nema infekcije. A kako da preveniramo infekciju i aktivnost mikroorganizama kad neka istraživanja pokazuju da ima više mikroorganizama u nama nego što ima ćelija u nama, sveukupno, zamislite. I pitanje je ko je ko ovde zašto? Da li mi zbog mikroorganizama ili mikroorganizmi zbog nas? Ko se kim ovde hrani? U baznoj sredini mikroorganizmi se ne razmnožavaju, ne luče toksine, ne izazivaju probleme, oštećenja zidova, krvnih sudova, debelog creva i svega onog ostalog što oni mogu da rade, naročito gljive, ko
kojih ima preko 200, mi ispitujemo nekih desetak, 15, samo mnogo stvari o tome, znači ne znamo. Ako obezbedite sebi baznu unutrašnju sredinu, korištenjem presnog povrća, napitaka naše kompanije, našeg, znači, kalcijuma, vi nećete imati problema sa infekcijama i nećete imati problema sa kardiovaskularnim i cerebrovaskularnim bolestima, pa makar vam masnoće i bile malo, znači, povišene. Sljedeći parametar, ovo sve što vam govorim, svaka od ovih reči, odnosno kratkih rečenica, je tema za predavanje od jedno sat, dva, ali je sasvim dovoljno da shvatite šta mi to imamo, na čemu treba da radimo u 21. veku, gde je očuvanje i poboljšanje zdravlja definitivno preneto na svakog pojedinca sa minimumom znanja koje treba da primeni, a to dobijate od ove naše kompanije na ovakvim skupovima. Idemo dalje. Sljedeće što smo rekli jeste, znači, bolesti ne mogu da dođu ako imamo baznu sredinu i ako svaka ćelija ima dovoljno kiseonika. Hipoksija je nedostatak, znači, kiseonika. Sad pazite, od mog srca do vrha palca, do poslednje ćelije moga tela, ima 1,20-30, ovi koji su duži ima još i više. I mora apsolutno da se obezbedi da sve ono što stiže krvim hraljime, materije, kiseonik, sve ono što održava alkalnost, kalcijum i tako dalje, dođe dotle. Borba za hipoksiju je, protiv hipoksije, borba za dobru cirkulaciju i za kiseonik u tkivu je izuzetno važna. Jer je Otto von Warburg još 1926. zato pomenuh tih 100 godina, otkrio da tumori nastaju i razvijaju se maligni, naročito u uslovima bez kiseonika. Za to je 1931. godine dobio Nobelovu nagradu za medicinu. A hipoksija nastaje ukoliko imamo loša pluća, pa ne može da uđe dovoljno kiseonika u crvena krvna zrnca. Ukoliko imamo lošu pumpu, loše srce, koje ne može da pumpa do poslednje ćelije moga tela. Ukoliko imamo loše cevke kroz koje treba da prolazi ta krv koja nosi sve što treba, znači krvne sudove, i ukoliko imamo lošu krvnu sliku da nemamo dovoljno elemenata u toj krvi, crvenih krvnih zrnaca i drugih, koji nose sve ono što treba da stigne do moje poslednje ćelije. Znači, mi u našem programu imamo izuzetne proizvode koji se upravo, znači, odnose na taj aspekt da se borimo protiv hipoksije. Protiv hipoksije, a to je, znači, naš prastari i odlični Ginkgo Plus, koji poboljšava mikrocirkulaciju. Videli ste da je u novom paketu RG Plus još jedan Nobelovac, koji ima L-arginin, od koga se u našem telu stvara azot monoksid koji prirodno širi, znači, krvne sudove i omogućava, znači, dobru cirkulaciju. Arctic Sea, što su dodali već onome iz čega su pravili stari Arctic, a to je jetra bakalara, znači i losos, pa to ulje od sardine i to ulje od lignji, gde su napravili najbolji odnos, videli ste i na filmu, znači, tih nezasićenih masnih kiselina. Naše iskustvo sa par meseci koliko smo imali ovo novo, svi efekti koje je davao, znači, Arctic se povećavaju za 25-30%. Ako ti je za nešto trebalo mesec dana, sad to radimo za 3 nedelje, za 15, 16, 17 dana. Garlic, beli luk, ne moram ništa, znači, da vam pričam o belom luku. Naturmin, sjajna stvar, 6 Naturmina ima 1200 miligrama kalcijuma, o kome smo pričali za, znači, neutralizaciju kiselosti. Ali taj Naturmin ima i sve druge minerale koje su potrebni za stvaranje krvi, koji su potrebni da zajedno sa kalcijumom, znači, učestvuju u alkalizaciji našeg tela. I zašto je on sjajan preparat? Zato što vam za minerale, gvožđe, kalcijum, kad ga uzimate iz mesa, iz ribe, uvek je potreban limun, kiselina da, znači, rastvori u ribi te minerale, da bi onda moglo naše telo da izvuče, a u Naturminu su svi minerali u helatnom obliku, hela su klješta,
uklješteni između dve aminokiseline, svi oni grdni minerali koji postoje, uključujući kalcijum, a naše telo ima prioritet resorpcije i iskorišćavanja onoga što progutate, pa su aminokiseline u pet puta većem prioritetu nego čisti minerali, na primjer kad popijete mineralnu vodu pa imate samo minerale, na primjer duboka je kalcijum bikarbonatna mineralna voda, i onda kad se u crevu nađe naš naturmin, naše crevo prepozna aminokiseline i pet puta više vuče aminokiseline nego što bi vuko, na primjer, kalcijum iz mineralne vode, a onda pet puta više vuče sve minerale koje su uklješteni, helirani u toj aminokiselini. I šta je sjajna stvar? Ne trebamo vitamin C, jer on praktično resorbuje aminokiselinu, a kao kolateralnu korist pri tome vuče i minerale. Zato je Naturmin jedan od naših najboljih preparata, odnos cena kvalitet je 180 tableta za onoliko koliko znate da košta, znači izuzetan. B12 plus sa folnom kiselinom, znači za cirkulaciju, aktiv HA sa džumbirom, kurkumom i hijaluronskom kiselinom, koja je strašno važna, pogledajte moje prethodno predavanje kad smo pričali o koštano-zglobnom problemu, gde sam detaljno pričao o aktiv HA, naravno lokalna cirkulacija, jer tamo gde je hladno, vidite koliko je daleko od čuke, to treba da stigne, zašto se uvek prvo prsti i noge smrznu, znači i zašto je cirkulacija uvek tu najlošija, e tu će znači crvena krema i tekako da pomogne. A ostavljam vam apsorbent C, znači na kraju nekoliko reči samo da kažem o njemu, jer su dileme i trileme, pitaće vas prvo doktori i zdravstveni radnici, šta u vašem vitaminu C, samo 60 mg vitamina C, i ti ćeš meni sad tu nešto da pričaš da ćeš ti sa 60 mg vitamina C, znači nešto da uradiš. E, dragi naši saradnici, poštovane kolege, zdravstveni radnici i ostali koji vodite računa, znači o zdravom životu, da znate da su novija istraživanja pokazala, prvo, da askorbinska kiselina nije vitamin C. Askorbinska kiselina je prehrambeni dodatak za pekarsku industriju od koje testo raste, pa možda ga kupite na kilo, 5 kila, 10 i 25 kila džak. A vitamin C je, znači, materija sastavljena iz šest jedinjenja, gde je jedno od tih šest jedinjenja i askorbinska kiselina. I to znači da vitamin C iz prirodnih izvora ne može da zameni ništa. To znači da suplement u kome je prirodni vitamin C u još prirodnim zobenim mekinjama, pa omogućava resorpciju 24 sata, mora da košta toliko koliko košta. Ne može da košta 100, 150, 200 dinara, košta neki koštaju, koji ne rade ništa. Zato kad date samo askorbinsku kiselinu, mornare i dalje imaju skorbut. A kad date samo 100 grama kiselog kupusa, skorbuta nema. A 100 grama kiselog kupusa je ništa. Ali je dovoljno vitamina C da on uradi ono što treba da uradi u našem telu, sve ono što znate da vam ne držim predavanje o vitaminu C, ali samo još nešto što možda ste zaboravili, a možda nisu ni hteli da vam kažu. Prirodni vitamin C, ali ovih šest jedinjenja, koji se nalazi u 60 mg našeg vitamina C, radi reparaciju DNK, popravlja kvarove DNK. Pored svih ostalih stvari, znači, koje znate da radi. Zato grickajte svaki dan po jedan apsorbent C, zato uzimajte 2 do 3 tablete u uslovima nekih povećanih potreba i ne sekirajte se, kompanija fantastično radi u sve nove proizvode. Ako ste gledali deklaraciju, videli ste da ubacuje 80 mg, 60 mg i u daily, u vitolajzu i tako dalje. Znači, upravo tog prirodnog nezamenljivog vitamina C, koji nije samo askorbinska kiselina, nego je ono što vitamin C, znači, treba da bude. I ako sve sad ovo imamo i koristimo i uzimamo dovoljne količine tečnosti, mi ćemo imati, znači, dobru cirkulaciju. Nema hipoksije, nema nedostatka kiseonika, nema stvaranja, sad ovo za stručne krugove ne zamerite, nema stvaranja ksantin oksidaze koja iz purinskih baza stvara mokraćnu kiselinu.
činjenica poznata u medicini od pre 200 godina, koja se uopšte mnogo ne pominje čak i u našim stručnim edukacijama. A ta mokraćna kiselina izaziva povišen krvni pritisak, kardiovaskularne bolesti, dijabet, reumatizam i zakišeljava naše telo. Otkriva se u krvi tek kad primetimo da počnu da bole zglobovi, da otiču prsti na nogama i tako dalje, ali onda smo već blizu onoga što se zove terminalna tačka kiselosti i znači bolest koja više može samo da se leči, ali ne može da se izleči. I treća stvar, evo isteklo mi je vreme, je znači slobodni radikali. O tome smo mnogo pričali ovde. Sve bolesti, kad imate kiselu sredinu i nemate kiseonik, to je izvanredan ambijent za razvoj bolesti. Ali nešto mora da bude varnica da pokrene. To su slobodni radikali koji u jednom trenutku, znači, nadmašuju mogućnost naše prirodne odbrane antioksidativnim materijama i nastaje stanje oksidativnog stresa i telo ulazi u bolest. E, naši antioksidansi su izuzetno moćni za te stvari. Jer svi oni koji su prethodno pokazani, koji delaju na cirkulaciju, svi su oni i antioksidansi, a ovo su izrazito dobri antioksidansi. Znači, absorbent C, A, beta, ker, licijum, vitolajz, muški, ženski, kids, forever daily sa 55, znači, sastojaka u onom oligosaharidnom kompleksu od aloe koji poboljšava iskoristljivost, pa su mogli da upakuju još više sastojaka i dobili iste efekte i naravno naš fenomenalni, znači, Natur 18. I ono što ću da zamolim kad mi bude došao red ponovo da vam nešto pričam, sledeći slajd je, znači, ono što je čudo i zaslužuje apsolutno posebno stručno predavanje, to je koenzim Q10. Otkriven 57. godine, dobijena Nobelova nagrada za njega 61. godine. Znači, materija bez koje nema života. Koliko je to važno, reći ću vam samo dve rečenice. Smrt medicinski definisano nastupa kad prestane da vam radi srce i kad prestanete da dišete. A srce prestaje da radi kad više nema koenzima Q10. I disajni mišići i centri za rad disanja prestaju da funkcionišu kad više nema koenzima Q10. 80 mg koliko ima u našoj kesici treba da uzima svako stariji od 30 godina, znači da suplementira nedostatak, a pomaže, ali sada nova saznanja koja nam stižu, bukvalno kod svih bolesti. 300 do 400 mg kod karcinoma, a kod Parkinsonove bolesti i onog Nemca što uđe u kuću pa vam sve stvari pomeša pa vi ne znate gde više ta stoji, onaj Alzheimer. 1200 mg dnevno je terapijska doza koenzima Q10. Znači 15 kesica, znači pola pakovanja dnevna doza, pokazuje i terapijske rezultate. Objašnjavaću vam sledeći put kad bude došao red i rezervišem to predavanje za sebe jer obožavam o tome da pričam. To je znači očuvanje i poboljšanje zdravlja 21. veka. Koenzim Q10, a naš koenzim Q10 i kombinacija koju je Forever znači napravio koenzima Q10 je najbolja koja postoji, odnosno na koju sam ja do sada naišao. Vi ćete naći na drugim mestima, ja ih zovem igračke od 10, 20, 30 mg, znači to su zaista igračke gde treba da uzimate po 5, 6, 7 takvih pakovanja dnevno, jedan koenzim Q10. Ako imate bilo kakav problem, koristite termine stručnih konsultacija, Bisa i ja ćemo vam pomoći, ali koenzim Q10 postaje nezamenljiv preparat u našim savetima za većinu zdravstvenih problema koje ljudi imaju. Žmiga mi odavno, hvala vam puno, pozdravljam sve.